priča o odlasku u grad, mislim, brate, to je bilo mesec dana pre, ili tako nešto, znaš, tako da priča o tome da je to uticalo, mislim, glupost, po meni glupost, znaš. Uhvatilo se za sve za što se moglo da se uhvati. Sve je to zapisano negde, ako bude kako ne treba, izbacit ćemo sve napad. Tako da to je bilo samo ružno zato što se sve iznelo, što po meni na kraju krajeva nije imalo uticaj, uopšte nije uticalo na taj neuspeh. Postojeći sukobi su eksplodirali nakon neuspeha i u slačionici, svi su oni funkcionisali manje više korektno jedni sa drugima, i na treningu i mimo treninga i sve to funkcionisalo. Znalo se da postoje te neke nesuglasice, neke mržnje, ne znam kako da ih nazovem, ali to se nije pokazivalo. Sve buknulo nakon poraza. Svaki je skočio na svakoga zato što su krenuli komentari na glas. Znaš, u slabostima svojim čoveka je tako doživio jedan veliki poraz, kreće na glas da komentariše, da traži sigurno neke izgovore za sebe. Tako, i onda je brat je povređen do tebe, ustaje on ima svoje da kaže, tako da krenulo je to i vi NBA i vi Euroligaški, šta vi NBA foliran, znaš, tako da bilo je ono sve što ne valja izašlo iz svakoga. Haotična situacija, ali